Pogledaj video uživač. Ovo je od naše vreme. Idemo. Sigurno ćeš voljeti ovo da vidiš. Pamti tebe ovo, da li ste se vozili ovako? Konjska kola. Iha, deca. Dojde, čeka poštar. Pa da se čestitke za novu godinu, pa svi čekamo. Možda ima neka iza nas. Nadamo se. Da, još jedne mekice, to je najbolji doručak. Ovako se pravo da. Super je. Plastična korito i biljana prašuk. Naš u čošak. On nije miran, nije naučio. U čošak ima da stoji. Tako se nas kaže učitelji. Ovo su vodene bojice iz školskih dana. Gdje interneta. Joj, čizmice. Pamtite li ovo? Imamo ne čizme. Neki su imali krzu, toplu. Ovo je da su bili pake. Plele su, sad neće niko da plete više. Važno je bilo zakon da i Čopolino i idemo pa popuniti čarom. Ovo fizičko. Kako smo skakali onda. Mladost, bili mladi. Skačemo. A neko ne može pa svi se smijemo. Da, ovo je četvrstjerno, ali onaj manje bio je lepši onaj manje. Znati je da je išao sredine po zemlji. Ovo je pomoć znati. Više sam butkao nego što sam se vozio na njega. Tako je bilo. Da, sam na bicikl. Opteo sam na njega više duže. Kako nema, daj da ga ja malo izvozim od toga i tako. Zapratite kanal, bit će još video. Hvala vam puno, vidimo se.